Šutni dole! Ja sam na krivo što ste imali bolesti brak. Ja sam krivo. Samo malo, pažljivije slušajte ko šta priča i bit će vam jasno. Pitanje sledeće za Edu. I molim vas da se ne vraćamo sad na temu. Kad naiđe tema... Ok, Edo. Žao joj tatice! Da li mogu da pročitam sledeće pitanje? Kake, možeš da prekineš ovu temu? Anabela, emisija je u toku, ali možda se vratiš za sto. Popi lek i vrati se, ajde zove je. Pitanje za Edu. Izvini, molim te. Nijemo veze, bre. Ovako, da li si nekada imao problema sa glavom? Pošto vidimo da nisi u vinklu. Ok, Anabela, ja moram pričati pitanje. Ajde. Ja još jednom koga upozorim. Taj nema honorar nedeljni. E, pa vi gledajte. Čini, nisam došao ovde da se s vama raspravlja. Ako smo rekli idemo dalje, idemo dalje. Da li si nekada imao problem sa glavom? Pošto vidimo da nisi u vinklu, kako se ponašaš i šta radiš. Danas si pomenuo ime Ajša. A znaš čija je bila to žena? Da li može jedna obična radodajka mitar da nosi ovo ime? Pa dobro, nema veze. Ne znam što ljudi to povezuju sa... Nije mi palo na pamet, meni je to ime lijepo generalno. Zbog toga sam ga i pomenuo. Čak sam ovaj... To ime mi je bilo i pre nekad dok sam bio mlađi, razmišljao sam da svojoj ćerci dam to ime. Nisam povezao sa tim, nema veze. A to nema veze sa Draganom svakako. Nebitno, nećemo to pominjati. Stefane, nije ni bitno. Tako da ništa ja ne radim, nikog ja to ne vređam, tako da... Nećeš da kažeš da drugar ima čije ime? Pa nema potrebe što bi to ovdje iznosio, nije ni bitno. Pitanje za Ivu. Dobar dan. Iva, dobro večer. Što nisi založila haljinu?